ulazimo. Ultra tajni, ultra veliki kompleks bivše JNA. Sa posebnom dozvolom policije. Granične. Interesantna vožnja. Svemo i svačimo. Generalno kažu već je rupa, imamo letve za to, ha. Imamo tu i
Kaže, da. Žena da dođeš u pavu kameru. Dobro, okej. Okay. No frks, kasno se. Dobro, dobro, evo. Je strašno. Hoće biti dosta ravnice. Je, pa, nevrati.